Generalna skupština Ujedinjenih nacija je 2007. godine 2. april proglasila svjetskim danom osoba sa autizmom. A recimo da je to samo simbolika. Nije dovoljno samo jednog dana baviti se bilo kojom kategorijom ljudi, naročito nekada su u pitanju oni koji su, da kažem, nekako najranjivije i najosjetljivije kategorije. Prosto, prateći tu vodilju, prateći ono što je rekla i odredila Generalna skupština Ujedinjenih nacija, mi kao neki najniži rang, lokalna zajednica, uključujemo se u sve to i u saradnji sa nevladinim sektorom koji, da kažem, najviše vodi brigu u ovoj oblasti, kada smo obeležavali 2. aprila kao Svjetski dan osoba sa autizmom. Naime, veoma je važno spomenuti da osobe sa autizmom, čak i među osobama sa invaliditetom, imaju jedan poseban značaj, jedno posebno mesto. Ponavljati to mnogo puta i nikada nije previše, da je svaki čovjek u svojim pravima potpuno jednak. Isto to kada su u pitanju osobe sa autizmom, a čini mi se da u zadnje vreme se najviše bavimo decom koje su osobe za autizmom. Mi u Gradu imamo, između ostalih, jednu značajnu glavnu organizaciju, Gradsko udruženje za pomoć osoba sa autizmom. Nadam se da će jednom iskratiti ovaj naziv, da će se prosto zvati udruženje autizam, sa kojim već intenzivno sarađujemo dugi niz godina, tako i ove godine. Priključili smo se ovim, gradska uprava će večeras biti osvetljena u plavo, kao znak naše podrške osobama sa autizmom, kao znak naše podrške svim onim koji se ovom problematikom bavaju. Sutra ćemo također biti, kao predstavnici lokalne samouprave, prisutni na svim onim događajima koji su predviđeni za obeležavanje ovog dana. Naime, ja moram reći da smo pokušali stalno da pomognemo ovoj oblasti onoliko koliko je to moguće. Mislim da nije dobro, može više, može uvijek više, bolje. Ja lepo naglasio da smo udruženju koje je Gradsko udruženje za pomoć osobama sa autizmom ustupili prostorije u kojima ni obavljaju svoju djelatnost, imali smo svi već nekoliko puta priliku da vidimo čime se oni bave i kako napreduju. Ja moram reći da smo obilazili sve ono, ajde mogu reći gotovo sva ona udruženja koja se bave sličnom tematikom, kojima grad na neki način pomaže. I prosto kad dođete u kuću, bez obzira šta vam on priča, na ulici, bez obzira kakav dojam vi u njemu imate u javnosti, kad dođete kod njega u kuću, vidite da li on domaćin ili nije. To prosto može da se vidi i u domovima svakoga od nas, a onda isto tako i u udruženju građana, javnom preduzeću, lokalnoj samoupravi. Ja moram reći da smo zaista tamo primetili jedan domaćinski odnos i odgovornost prema svemu onome što oni rade. Stoga zaista nam nije žao ni jednu dinara koji smo, ni slobodnog puta koju dajemo njima i sve one pomoći koju im pružamo. Prošle godine smo im na konkursu, ako se dobro sećam, dodelili nekih 400.000 dinara za delatnost koju se oni bavili mimo onih svih prostora, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, također će mi se pomoglo u jednom značajnom obimu. Nadam se da ove godine, evo, konkurs nije završen, nadam se da ćemo možda i na neki nešto malo više moći da pomognemo još i ove godine. Prosto vidi se da sredstva koji se napravi način. Za sutra su predviđene dve radionice. Jedna radionica će biti od 10.30 do 11.30 u osnovnoj školi Sonja Marinković. To će biti kreativna radionica sa decom koja su uključena u inkluzivnu nastavu, a njima će kao podršku dati njihovi vršnjaci iz razreda. Što se tiče tih radionica, tamo je predviđeno da se jaja farbaju plavu boju, pošto je to zaštitna boja dece sa autizmom, i pravit će se uskršnje kotlice za ta jaja. Zatim u 12 časova će se na trgu
spuštati i plavi baloni. Tu će biti pozvani zaista svi građani i učestvovaće prvi tim fudbalskog kluba Spartak, koji će takođe imati na samom trgu radionicu šaranja jaja u plavu boju. I ono što bih ja voljela da napomenem i da pozovem sve one koji su dobre volje, koji žele na neki svoj način da učestvuju u ovoj akciji, 7. aprila će se u Gentleman's Pubu održati humanitarni koncert. Sav skupljen prihod će ići u udruženju za autizam, jeste. Učesnici na tom koncertu će biti Bojana Šarović, Nebojša Vojvodić, Mirna Radulović, Vuk Vukčinić i ja, a muzičku podršku će nam pružati Živko Trečanski. Želim da kažem da mi je izuzetno drago da će Svetski dan autizma obeležiti naša čitava sredina, a i mi pojedinci koji razumemo problem deca sa autizmom. Moje lično angažovanje su koncerti koje ja radim sa decom, to su klavirski koncerti i svaki put kada organizujem neki događaj, sva sredstva odlaze za centar sa autizmom gde oni to koriste u opremanju svojih prostorija. Želim da najmu dve inkluzivne radionice u dve osnovne škole, jedna će biti u Ivanu Milutinoviću, druga u Sonji Marinković. Deca će ovde moći da pokažu svoje manualne radove, družit će se kroz sport, pevaće i naravno da će to biti u jednom kreativnom duhu gde će oni raditi i obeležiti i naš predstojeći praznik Uskrs, farbat ćemo jaje u različite boje, a dominantna boja će biti boja centra za autizam i autizma plava boja. Do sada učestvovao u velikom nizu humanitarnih akcija i na taj način pokazao da je društvenu odgovornost. Iskoristili priliku da pozovem ostale klubove, organizacije, javne preduzeća da pokažu malo veće interesovanje za probleme sugrađana i tih nekih grupa koji imaju pomoć potrebna. Klubovski klub Spartak je predvigao da je nas rade organizovao četvrta vladne, gdje se danas u ovom kontu radili neke majice za okruženje, gdje se pobolili kod ekonomitivog metodemolize i gdje su naši igrači izašli majicama u spomenu kod okruženja i te majice smo. Nažalost, mi nismo u situaciji da puno finansijski pomognemo, ali skrećemo pažnje javnosti. Velika javnost je uperena u Spartak i na taj način mi najviše, da kažem, tako da prinosimo sa znanjima o potrebama tih društava i o pomenutoj bolesti. Toliko za sada. Mislim, sutra, samo sve kod sutra ćemo, znači, u pola 12. ispred gradske kuće će prvi tim kontakta doći sa djecom koja bude bila prisutna, će organizovati kreativnu radionicu, plavat ćemo jaja, u plavu boju, igrači će se deci, mislim, jako, igrači će da dođu u galeriju, to su njihovi idoli, na taj način će mislim da se ulepša jedna prijedba, jedna... A pomenuti župu koja će biti 7. aprila će to pojedeći u galeriji. E sad, pošto imamo srednica 9. aprila, koliko će uspjeti da bude vremena tu noć, da ostane tamo, to ne mogu da garantujem, ali ćemo sigurno doći tu noć da damo doprinost celoj manifestaciji. Znači, udruženje postoje od 2011. koje se krajem te godine je osnovalo. Cilj je bio prosto zato što smo negde, u stvari ja kao roditelj bih vam možda par reći rekla o tome, negde smatram da deca sa autizmom su itekako diskriminisana i da oni nemaju svoje mesto u društvu. Prosto kada pričate šta se sve roditeljima dešava, to su jako veliki problemi. Veoma mi je drago što se lokalna samouprava prepoznala je tada problem i prosto se uključila s nama zajedno borbu protiv svega toga. To je kao borba sa vetrenačama, nikada kraja, pomoć i podrške itekako imate, lobiranje itekako treba da bude. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi smo dobili taj prostor bliže od rada, Ministarstvo za rad, socijalna boračka i pitanja, oni su premili senzornu integraciju, završetak toga.
Sada imamo jednu kuću u Tizom Subotica koju ćemo i sledeće nedelje verovatno i promeniti ime i adresu i sedište i sve to. Imamo prostorije i imamo osoblje koje želi da radi. Funkcionisanje je jako teško, prosto dok se plate svi troškovi, to sami znate, sve ide projektno. I zahvaljujući da to napravimo i dobijamo ta sredstva da možemo da platimo. Tu ima jako puno ljudi koji su humanitarno se uključuju, imamo prijatelje udruženja koji vole ovo udruženje i žele svojim akcijama da se uključi, ali imamo i ljudstvo koje bi prosto želelo da se uključi, ali mi više ne znamo kako bi bilo neko. Svako želi da pomogne, a ne možemo da zatvorimo nikako u krug gde bi to bilo prava priča. Znači da svako dete ima podršku, problem su i personalni asistenti, edukacija kadra, nemamo od početka do kraja završenu priču vaspitači škole, pogotovo stanovanje uz podršku, gde je to jako veliki problem. Udruženje, znači članica Saveza Republičkog udruženja Srbije, gde ima 11 članica, znači oni će svi večeras osvetiti svoje gradove plavo i idemo na buđenje svesti osobama sa autizmom. Znači, plava simbol je boja autizma, udruženje se nalazi u Varaždinu 28 gde ste svi bili. Jako hvala svim ljudima, građanima, običnim koji bilo kojim prilogom su bili uključeni u gradnju kuće i za druge autizam Subotica. Znači, počeo od zavesa do samih polja i organizacija humanitarnih bilo kakve žurke. Znači, Mirna je od prvoga dana sa nama. Iva se sada priključila isto tako samo razgovorom, rekla je nakon da hoćemo. Milinu takođe ispred lokalne samouprave i fudbalski klub Spartak. Cela organizacija, u stvari cela humanitarna, ovo se zove Pobedimo predrasude, to je u stvari zahvaljujući pokrajinskom sekretarijatu za sport i omladinu, to je jedan projekat koji je prošao, koji je broj 8 inkluzivnih radionica po osnovnim i srednjim školama i evo, sami natpisi prosto su se svi priključili. Znači svim sponzorima za humanitarnu žurku koja će biti 7. kluba, to su lokalna samouprava, Šnajdera, fudbalski klub, Tržnica, Stil Veta, Subotica Info, Legends, znači svi su se oni priključili nekim malim, ali u svakom slučaju nama značajnim. Šarić se javi plavo sa našim simbolima i želeo bih da pozdravimo sve, pozovemo sve i da vam poželim srećan praznik. Ja bih imala jedno pitanje, samo da nas podsjetite koliko je osoba sa autizmom i koliko je autistične dece u Subotici? Dece sa autizmom, mi trenutno brojimo 40 dece po dosijajima kojima tamo ima, imamo i za okolinu i Subotice u svakom slučaju roditelje koji se javljaju. Znači, teško je dijagnoza autizam se teško je u stvari uspostavlja, znači da vi to dobijete. I to je taj težak put koji ja vama govorim. Znači, vi pre 6. godine sigurno nećete dobiti ni dijagnoza autizam, a prošlo je to dragoceno vreme koje je stvarno detetu potrebno. Zato sam ja negde, kako bih vam rekla, i uskoro svaj razgovor volila bi da kuća autizam bude edukativni rehabilitacioni centar gde ćete na jednom mestu imati psihologa i logopeda, celokupnu podršku kada jedno dete prepozna problem, stvarno da se javi. Ali to je jako teško. Mi smo prošle godine imali preko javnih radova zaposlenih petoro ljudi. To je funkcionisalo 6 meseci super. Kako se projekt završio i tako prestajete sa svim tim aktivnostima. A negde ste deci koje je najpotrebnije pružili celokupnu podršku. Znači, jako je teško dok vi apsolutno nemate kadra zaposlenog udruženja. Kolika je trenutno potreba za personalnim asistentima? Velika je potreba za personalnim. Koliko ih treba? Pa ja mislim da lokalna sam upravo, to bi možda mi imao prepustila, mislim da ima 26 ili 28 personalnih asistenta koji su uplaćeni preko lokalne samouprave i to izvršimo dosta. Verovatno, prema onome je što, prosto mi ove godine smo negde na početku godine bili u dilemi. U stvari ne ove, nego 2014. Izvinjam se, na početku godine bili u dilemi. Imali smo, da kažem, i usluge još uvijek nije licencije. Imali smo lokalne samouprave gde je već ukinuta mnogo veće. Imali smo u Novom Sadu, znam da je bilo dosta problema, javnost je bila dosta upoznata sa tim. Međutim, mi smo zadržali uslugu delegirali Centru za socijalni rad. Broj onih koji sam, nemojte me zaista držati za reč, mogli smo grešiti, ali nešto oko 31 korisnik koji sada koristi uslugu personalnog asistenta, gde mi kao lokalna samouprava plaćamo personalne asistente. Međutim, čini mi se da Centar za socijalni rad, ljudi su saznavši za tu vrstu usluge i izrazili interesovanje i da Centar za socijalni rad na polako iskreće pažnju da će se taj broj potencijalnih korisnika
verovatno povećati. Prosto ove godine nismo smanjili broj, da li će doći do povećanja, mislim da je malo rano i neozbiljno da o tome govorimo.